Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, gledate emisiju Intervju u produkciji Balkan Info. Moje ime je Đorđe Kišić. Naša današnja gošća je Ivana Janošev, rediteljka, može se slobodno reći influencerka i nekadašnja pripadnica kultne komičarske grupe Dnevnjak. Ivana, hvala ti mnogo što si naša gošća. Hvala tebi što si me zvao. Izvrglo sam ovo iz prve, šta se radi. Ivana, ajde da krenemo od Dnevnjaka. Ti si bila jedan od, ajmo reći, najautentičnijih likova. Tvoji likovi su bili jedni od najautentičnijih i uglavnom su bili slični. Da li možeš da mi kažeš koji ti je onako ostao od tih klipova posebno u pamćenju? Da, bili su, da, hvala ti kao što misliš da su autentični, mislim zato što su kao nekako valjda građani nešto kao blisko meni, mada to sad zvuči strašno jer su kao te devojke nekako ali pa najbliža mi je valjda bila gotičarka, ne znam, mislim zato što nekako kao sećam se da se pojavio se neki taj lik napisan na papiru kada su oni to pisali i kao ko će tu da igra, da li će Mrđa, i ja sam bila u fazonu, pa ja imam piercing, kao bila bi fora, kao izgledala bi kao taj lik. Mislim, nije kao da mi je i strana kao ta muzika i taj ceo fazon, ali onda nekako da, u jednom momentu sam kao skroz u to nekako se, polu je to krenulo da bude izmišljeno, a onda sam ja nekako uletela u taj trip kao i sama krenula tako isto da se furam. Da li si, to sam baš htio da te pitam, to je jako bitna stvar, koliko ti likovi imaju dodira sa tvojom pravom ličnošću. Ti si bila, čini mi se, i rejverka. Da. U Dvokutu. Nekako sam ja, pre nego što sam te upoznao, više te doživljavao nekako u tom fazonu. Da li je to tako? Pa ja sam kao, mislim, izlazila sam ja na rejv žurke, ali u suštini mene ja sad kada sam potpuno prestala da izlazim, imam 150 godina, onda kao, kad razmišljam o to da sam išla na rejv žurke, sam u fazonu, ali ja tu muziku ne volim. Ali, kao, ne znam, išli smo na žurke jer nije bilo šta drugo, pa smo išli na žurke, mislim, koji god, kao, a bili su samo rejv. Da, da li si više rejverka ili gotičarka? Pa više sam gotičarka. Tu i dalje volim, goth muziku. Mislim, i kao, generalno, to je ceo trip. Aha, ceo lifestyle. Da li to postoji i dalje? Nekad se znalo šta su, brate, gotičarke, najčešće iz KST-a, sa onim cokulama i liče na Bože sačuvaj. I da li ti fedovi postoje i dalje? Čini mi se da klinci apsolutno više to ne rade. Da, mislim da ne postoji, mada su mi pričali drugari, imali su svirku nekoj sad u Novom Sadu, u Crnoj kući, neku metal svirku, i sad moji drugari koji su moje godište su otišli na svirku i kažu da je bilo jako puno klinaca u nekim majicama, s nekim frizurama i nešto što je meni bilo potpuno kao, nisam mogla u to da poverujem. Ne pričam sad gotičari, nego uopšte kao, jer se meni činilo da uopšte ne postoji više ni kao... Metalike, takozvane metalike. Mislim, ne vidiš više klince kao da se čudno oblače i to. Meni se čini da nekako kao, ja sam to u srednjoj furala i to. I onda, okej, kad je bio Dnevnjak, onda sam se setila svih tih kao tripova, onda sam to nekako vadila, kao, i sećala se kakvih je tu bilo riba i kao, i kako sam ja, dobro, ja sam pre bila punkerka, kao. Nije mi kao toliko goth bilo, ali onda kao zbog toga. Ali sam htjela da kažem, da, pitao si me koliko to ima veze sa mnom, mislim, to je sve na neki način jako iskarikirano,
znaš, kao vidiš neku kao možda svoju karakteristiku, pa je ovako staviš pod lupu, pa je ono kao uvećaš za 300%, razumeš, pa kao od toga napraviš nešto, ne kao da stvarno ima veze sa onim kako se ja ponašam, pošto ti klipovi su, mislim. U tim klipovima je to kao i poenta da se pokažu dve ekstremne varijante, ljudi koji imaju suprotstavljena mišljenja negde i da to onda bude smešno. Da li su recepti za klipove Dnevnjaka tako jednostavni? Ne sećam se. Pa oni su pisali te klipove, mislim, kao Milak, Miki, ta ekipa. Mi smo kao, u suštini, mi smo bili filmska ekipa, Tijana, ja, Žare snima zvuk, Tijana je bila producent, ja sam bila reditelj, ali smo mi tako uletali da igramo i kao po potrebi kad nema ko, mislim, da. Kako si se upoznala uopšte sa celom ekipom, kako je došlo od toga da sarađujete? Pa ja sam studirala na akademiji režiju i to je valjda bila neka fora da se napravi kao da mi nešto na akademiji radimo, da se kao nešto praksamo, jel da? A oni su valjda imali neki deal s RTV-om i onda su oni nas spojili. Valjda dekan naše akademije nešto tu kao predložio da mi tu budemo ta neka kao filmska ekipa koja će to raditi, a oni da budu kao neko ko ima, oni su želeli da radite skečeve, mislim. Nije došla inicijativa od nas. Oni su vas praktično našli i onda ste se skapirali. Spojili su, RTV i Akademija su nas spojili. Nismo se čak ni mi našli, mi smo se upoznali. Ja sam ušla kasnije. Bila je rediteljka prvo Sonja Rakić, pa onda ne znam šta bilo. Jedan dan me je zvala koleginica sa produkcije kao hoćeš da dođeš na snimak? Dobro. Dešavalo se često u istoriji kinematografije da neko režira s pozicije glumca, to se dešava. Ali ne znam koliko se puta u istoriji desilo da neko glumi i ima scenu seksa, a da istovremeno režira. Da, to je bilo u onim bloopersima je bilo kao, ajde akcija, pa da, ne znam baš kao, nisam istraživala koliko je toga bilo, mada mislim nije neobičajno da se reditelj pojavi kao u nekoj sceni, zato što hoće, mislim, sad kao istoriji kinematografije, mada ne bi to sad poredila sa kinematografijom. Dobro, naravno. Ali, pa u ostalom, mislim, i ja sad kao radim film gde sam ja, bukvalno radim dokumentarni film, dokumentarni u kom sam ja glavni lik, zato što ja pričam svoju priču, koja, znaš, kao, koja mi se desila, prosto nema ko drugi, znaš, kao, nego to sam ja i moram samu sebe da režiram i snimam i... Ali u ovoj igranoj varijanti ti moraš istovremeno da glumiš i da paziš na to kako glumiš, a da paziš i na sve ostalo. Pa zapravo ne paziš, mislim, dok si ispred kamere, mislim, nemaš pojma šta se dešava u suštini, Da, znači... Kao, pray for the best, mislim, ili pogledaš posle, mislim. Da, a kako viš tu razliku između snimanja skečeva za YouTube i snimanja ozbiljnog filma i šta više gotiviš? U suštini je to na kraju dana ista stvar. Meni je malo sad kao, nisam dugo, kao ne sećam se kada je to bilo, poslednji put kad smo snimali te skečeve, ali snimanje ima iste karakteristike, čekanje, dugačke pripreme, kašnjenje, kad glumci ne znaju tekst,
znaš, kao ponavljanje, i to su sve u suštini iste stvari koje imaš i na filmu, imaš i na, mislim, naravno, postoje ljudi koji, sad ispalo da prozivam ljude, da li ne znaju tekst, naravno da nije da svi ne znaju ili da nisu spremni, ali se dešava i da nisu spremni, tako mislim, nekako postoje sve te karakteristike koje čine to sve nekom vrlo sličnom atmosferom, koja onako nekako dugo traje, to svima izgleda da je jako uzbudljivo, kao dok se to radi, onda svi kad dođu na set, kao su u fazonu posle pola sata, kao ju, ali ovde dosadno. Da, mislim, ima to dosta sličnih karakteristika. Ali dobro, ovde imaš malo više kao možda slobode da improvizuješ i tako. Da, u skečevima, da. Kad smo već... Pa i na filmu, u stvari, izvini, zavisi kao sa kakvim rediteljem ko radi. Pa, mislim, ako je reditelj otvoren da se, improvizuje nešto, improvizuje se. Kad smo već pomenuli film, to je dokumentarac o tebi koji sad trenutno radiš, da li nam možeš reći kako se zove i šta je zapravo suština i sadržaj tvoje životne priče? Dobro. Zove se Carlito ili Kako sam postala zlostavljač pasa. To je film, zove se Carlito po mom psu koji je slično kao ovaj pas koji je bio malo pre u studiju, tako crni mali zlotvor koji jako puno laje. A zapravo se priča zavrtela oko toga da sam ja usvojila njega kada je imao 2 meseca, pronašla sam ga na ulici i sad to je pas s ulice koji je, mislim, ne znam kako to da objasnim ljudima, kao to ljudi ne mogu da razumeju, kao kad imaju rasne pse, nije isto kad uzmeš crnu, znaš, kao crnog psa s ulice koji bukvalno, znaš, kao je neki miks gena ludilo. I uglavnom, sad sam razdužila tu oko psa. Nebitno. Da, uglavnom. Carlito, ja sam ga našla kad je imao 2 meseca, usvojila ga, on je bio nemoguć, jeo sve sa ulice, trovao se, jedan dan smo išli kod veterinara da bi dobio injekciju, zato što se otruje, pa moraju da mu daju neke lekove. I uglavnom, on kad ode kod veterinara, i sad se to dešava, pošto je zaštićen ko beli medved, ne možeš da ga dresiraš, kad ode kod veterinara i tada, sa ta 2 meseca, 3, koliko je imao, ne znam, je potpuno izojedao kao veterinare, to sve krvi do kolena, razumeš, ludilo. I oni su mi rekli imaćeš problem ako ga ne dresiraš, na kraju krajeva makar da ga dresiraš u smislu da te sluša, da ne jede stvari s ulice i to. Dobro, u tom trenutku je meni već nekako svi kao kreću da ti govore, znaš, kao moraš da ga dresiraš, ne možeš tako, jer kao bukvalno su ljudi u fazonu kao tebe pas urniše, razumeš? I dobro, i ja sad kao, dobro, ja ću sad da preuzmem to stvar u svoje ruke, razumeš? I ništa mu probao nešto opet da pojede s ulice, ja ga nešto ćušnem, mi tu imamo neki fajt, to neko snimi i taj video izlazi na stranici Leviatana, ja postajem zla, debela žena koja zlostavlja pse i onda kreće kao linčovanje preko društvenih mreža i to je nekako core priče. E sad, tu ima svašta, naravno. Sećamo se naravno svi toga momenta, gde je naravno uvek kad se nađe mnogo ljudi koji su za i protiv tebe, kad su onako militantni oko toga da budu za i protiv tebe, upadneš u ceo taj kolosplet nečega što nazivamo cancel kulturom. Da. Kakav je osjećaj biti predmet kontroverzne debate? Znaš, zanimljivo je to što nekako u tom trenutku kad se to desilo, to je bilo 2000 i kao mozak i godine. Nebitno koja godina. Dobro, ima jedno 3 recimo. I u tom trenutku to još nije bilo toliko
nisi tako pričalo o cancel kulturi, nisi toliko pričalo o tome da li si ti na neki način zlostavljan. Nekako imam osjećaj u poslednjih godinu dana svi baš o tome pričamo i kao jako je to, znaš, kao. U tom trenutku to nije bilo tako aktualno i nije se o tome toliko govorilo i ja bukvalno nisam znala šta mi se dešava. Bukvalno. Ja sam bila potpuno šokirana. Mislim, ja se sećam i dalje tog trenutka, kao izlazim iz teretane i vidim kao Leviatan tagged you i kao, i odjednom, znaš kako Instagram odjednom ti pusti, razumeš, poruke, komentari i kao ja mislim prvo da je neka greška i onda kao vidim da sam to ja, mislim, prosto taj osjećaj kao. I onda neka vrsta panike, mislim, to je jedan ogroman proces kroz koji ti onda posle, kroz koji sam ja prolazila, gde ti prvo misliš, mislim, ja sam jako dugo mislila da ja treba tog psa da vratim na ulicu, da sam ja stvarno zlostavljač, zato sam nazvala i film kako sam postala zlostavljač pasa, mislim, kao da se malo i našalim sa tim sad sa ove distance, ali u tom trenutku stvarno misliš, mislim, kao, možda je u meni isplivalo sad nešto što nisam ni ja znala da postoji u meni. Dobro, onda vremenom, jel da, kreneš da kapiraš da to nije sve tako crno-belo. Pogotovo što imaš to, čekaj, ako sad hiljade i hiljade ljudi kaže da si ti to nešto, šta onda menja, mislim, ako ti jedino znaš da ti nisi, ili ti i tvoji prijatelji, jer, na primjer, moji prijatelji su se kačili kao, oni su odgovarali tamo, čekajte, pa znate Ivanu, pa ona je imala zlatnog retrivera od kada je imala 6 godina, pa onda, znaš, kao 14 godina imala Lunu, pa je onda usvojila ovo, pa, znaš, kao, ali, mislim, ti znaš da to znaju tvoji prijatelji i ti, kao, ali, kad gomila ljudi misli suprotno, kao, šta je, znaš, kao, kreće realnost bukvalno da se, onako, da ti se cepa u glavi. Jedno od najpopularnijih, jedno od najvećih književnih dela svih vremena govori upravo o takvoj situaciji, proces Kafkin, gde se čovjek probudi i shvati da je kriv. Da. U digitalno vreme čovjeka ne proganja ona mašinerija koju je Kafka opisao, proganja ga digitalna mašinerija. Da li si drugačije krenula da gledaš na ljude koji zbog influencinga psihički obole i šta misliš o celoj toj situaciji? Pa meni je bukvalno kada se dogodio taj klip i to sve, meni je to bukvalno kao potpuno mi promenilo način percipiranja stvari. Mislim da sam do tada gledala kao, stvarno sam nekako kao malo dete gledala na sve to, kao svi hoće dobro i samo kao to je sve okej i svi, znaš, kao, i onda odjednom, mislim, sad da, kao, ali shvatiš da postoje neki ljudi koji se okupljaju oko nečega da bi, mislim, u smislu tako, znaš, kao ti ljudi koji ti ostavljaju te komentare i to, posle to nekako si kao, sad je to postalo kao dobar dan, možeš misliti, mislim, kao neko ti ostavio kao neki komentar, ali nekako do tad kao sam mislila da kao, što bi te neko kao napadao ako nema razloga, ali očigledno nije tako. Da misliš, da li si razmišljala nekad o ljudima koji su na tako nešto oguglali, kojima je to postala svakodnevica, kojima nije ništa da ih cela Srbija mrzi i da ih sutra cela Srbija voli? A šta misliš kao, šta me pitaš u stvari? Evo, konkretan primer, ne znam, eto Baka Prase, na primer. On je dosta puta bio top tema u zemlji zbog nečega i onda jednostavno cela zemlja formira određeno pozitivno, odnosno negativno mišljenje o tebi i tebi je to postalo dobar dan, ono. Da.
Pa, ja mislim da je prvo, verovatno se dosta ljudi vodi i onim principom da kao ne postoji loš otprilike publicitet, a mislim da ima i toga da na neki način je zapravo to oslobađajuće, jer ako ti imaš neki kao centar gde ti znaš šta si ti i kao imaš neku stabilnost u smislu da ne može da te poljulja sad ako gomila ljudi misli ovo ili ono, ili ko zna šta misli o tebi, ti znaš kao šta si ti, onda, mislim šta, ako se to menja, jedan dan je ovo, drugi dan je ovo, ne može tvoja percepcija tebe, niti tvoja kao raspoloženje da se onda svakodnevno šalta između toga kako će ljudi da te, a ljudi će te percipirati kako im se znaš, svako gleda iz svog nekog, to sam radila na terapiji. Digne, reci slobodno. Kako im se digne, reci slobodno. Da, ne znam, tu 1000 puta sam krenula da opsujem, onda kao... Slobodno, naši smo. Dobro digne, nije da se opsuje, ali dobro, kao, krenula sam nekoliko puta da opsujem, pa nisam. Dobro, slobodno. Da, mislim, svako gleda iz svoje neke, perspektive i ti ne možeš da utičeš na to, mislim, kao... To kad kao kreneš da učiš i da treniraš, onda se oslobađaš, mislim, toga da brineš o tome kako će te drugi percipirati, šta će reći, to je jako teško, naravno. Mislim, nekima je lako, ne znam, meni nije toliko, ja sam na tome dosta kao radila. Razni klinci žele sad, to jest svi, većina njih žele da budu youtuberi, žele da budu influenceri na ovoj ili onoj mreži, zapravo ne znajući ovu priču. Kako misliš da taj problem treba rešiti? Da li uopšte imaš neko mišljenje o tome? Da, nadam se da im se tako nešto neće dogoditi. S druge strane, mi se čini da je sad to postalo toliko ustaljeno da mislim da već na neki način znaju u šta se upuštaju. I čini mi se da je postalo nekako, koliko god je to loše, postalo je nekako uobičajeno, postoji taj neki jezik i način izražavanja koji postoji na internetu i koji je prihvaćen da ti možeš da kažeš nekome bog zna šta, a to ne bi smeo baš da mu kažeš verovatno da ga vidiš na ulici. Mislim, jer tipa ja sam razmišljala o svim tim kao pretnjama, komentarima koje sam ja dobila, ja sam u jednom trenutku na početku kad se to desilo, ja sam mislila da će mene stvarno neko tući na ulici. Da će mi stvarno neko nešto uraditi. Mene su zvale drugarice, kao panično i govorile, nemoj izlaziti sa Carlitom, doći ću ja da ga prošetam, kao neko će te prepoznati, znaju gde živiš. Međutim, ja izađem i sad kao, prvi dan kao, drugi dan opet kao nešto se šunjaš, razumeš? Treći dan koga se šunjaš, neće ti niko ništa. Mislim, što je, i pritom što je nekako, dobro, naravno da ne želim da me neko nalupa na ulici, ali, pomisliš kao, ajde šta sad ako ste, mislim, ako ćete sad da me linčujete, jel da, na ulici, mislim, kao zato što sam pokušala da dresiram psa, ajde, da, mislim, šta, ajde da kao priđite pa kažite mi nešto, na kraju krajeva, mislim, ja sam toliko se, jel da, time bavila, šta sam trebala da uradim, da li to ovako, onako, na kraju krajeva činjenica da neko te snima i da smatra da ti ne činiš, da se ne ponašaš dobro prema životinji, potpuno se isključuje taj deo da je neko trebao, ako je smatrao da ja to ne činim kako treba, da mi priđe da mi kaže, izvini, devojčice, ne treba tako da se dresira pas. I na kraju i čitava ta polemika na internetu, jel da, trebalo je da bude fokusirana na to da se ispravi, jel da, greška, a ne da nekog urnišeš, jel da? Možda ja ne znam da dresiram psa. Očigledno nisam znala. Ajde da sad razmislimo, je li i o tome što si upoznala jedan živi entitet koji se zove javno mnjenje, odnosno publikum, i koliko je on glup i moćan u isto vreme.
kad čovjek shvati da ne možeš objasniti, da ti izađeš u javnost i objasniš nešto, da to ne postoji, ili da nešto demantuješ, da to takođe ne postoji, kako se onda osjećaš u daljem radu i životu? Pa, učiš da se toga, da te to uopšte ne zanima, da prosto shvataš da ću ja sada izgovoriti lupom ovu reč, evo sada ovo dok snimamo i pričamo o ovome. I ko zna šta će sve ljudima pasti na pamet kada ovo pogledaju i kakvi će sve komentari potencijalno da se pojave. Ali, mislim, ako kreneš da misliš o svemu tome, mozak će da ti eksplodira, da ti prokuva, mislim, tako da najbolje je da kažeš, dobro, mislim, bit će milion nekih misli, ljudi će svašta, ne znam, kao na 1000 načina to da percipiraju, ali to nije do tebe. Do tebe je donekle da usmeriš nekako poruku što preciznije, jel da, kao dalje od toga ne možeš, mislim, ako će neko mislim, znaš, kao ako neko kaže ćao, a taj neko misli da sam mu ja rekla ćao, a u stvari kao sam u fazonu kao psujem ti mamu, mislim, ne vredi, znaš, kao. Ajde da ti postavim još jedno pitanje u vezi ovoga, pa da pređemo na neke vedrije teme, zato što mislim da je stvarno bitno. Koje si posledice istrpela, da li si morala da se lečiš zbog toga što ti se desilo? Da, jesam. Išla sam bukvalno na psihoterapiju. Jedno vreme sam se pokušavala da se lečim sama, kao, što nije bilo dobro. Mislim da su postojali... Lečila sam... Postojalo je dosta meseci u kojima sam ja bila u nekim čudnim stanjima. Zbog toga, zato što sam krivila pre svega sebe, zato što nisam imala očigledno dovoljno nekako dovoljno utvrđenu percepciju same sebe da bi znala da kažem okej, ovi ljudi su rekli da ja zlostavljam psa, ja znam da sam ga našla na ulici, da sam mu dala da jede, da pije, da spava u mom krevetu, da piše u mom krevetu, da laje na mog tatu, da čupa mamine trenerke, da nas sve urniše, razumeš, u stanu i da smo svi na to pristali i da je to sve okej, da ga mi volimo najviše na svetu i to ja znam i kao mogu ljudi na kraju krajeva da kažu što hoće. Ali put do toga je kao dosta težak. Prosto zato što sam za to bila potpuno nespremna. Potpuno me je to... I ja sam ugasila sve društvene mreže. Sećam se tog momenta kada je izašao taj video i onda sam zvala Tijenu, jer mi ona napravila Instagram i tipa ja ne znam, valjda ni šifru, ni na koji mail je to, a treba dok se odjaviš da ćeš da kao ugasiš nalog i ne znam šta, ima kao čitava procedura, onda ona kao jao ne, onda mamin mail, zovi mamu, onda ludilo, mislim, dok kao nisam uspela uopšte to da ugasim. I dugo ja to nisam imala, nisam koristila na mene. Mislim, imala sam bukvalno traumu od ikonice kad je. I sad ti dođeš ovde u studiju i mali crni kerti ulej, sudbinski. Da. Ti si svakako zaljubljenik u umetnost kao i svaki umetnik. Da li, evo ja sam sad naveo, ne znam, Kafkin proces, da li ti je to pomoglo negde da se identifikuješ sa nekim tako likom? Pa znaš šta mi je, na primjer, poslednje kao, mislim, sa gomilu likova sam se kao na neki način, naravno, identifikovala, ali poslednje nešto što mi je bilo zanimljivo jer treba da radim neku predstavu, pa sam htela da radim Frankensteina, i onda ponovo sam čitala tu knjigu, jer kao postoji toliko tih ekranizacije, jel da, starih hollywoodskih, crno-belih, ovih, onih, bla, bla. Ona čuvena Ica Live. Da, ja sam volala te kao mala gotičarka Ica u srednjoj školi, to gledala, te crno-bele, razumeš? Ove kasnije nisam ni gledala i dobro sad skontaš da to u stvari je dosta drugačija priča u knjizi i da je tu u suštini priča o jednom čoveku napravljenom, jel da, ali nekom živom biću koje je odbačeno zbog toga kako ono izgleda, ali u suštini on pati i on čini to što čini zato što je odbačeno od društva. I to mi je bilo, na primjer, kao sam pomislila, vidiš, eto, to je nešto. Jer ona scena, na primjer, kad ga vijaju sa bakljama, kad on beži isto, tako sam se nekad osjećala kao neki proterani lik. Mislim, ja sam u jednom trenutku pomišljena da se ocelim iz Srbije, kao.
Imaš u sebi, stalno imaš one svađe u sebi, šta bi odgovorila, šta bi rekla. I to te onda izjeda iznutra. Da, ono kao šta bi da kažeš, a da, ne znam, to sam već kao, mislim, ne sjećam se ni da li sam to imala. Imala sam, verovatno, kao, šta bi rekla, da, ovo, ono, ali nekako sad, u tom trenutku je gotovo, kao, ne možeš ti sad ništa da kažeš, to sad tako izgleda i to je to. Ako ti kreneš da se petljaš, samo će biti još gore. Da li, inače, pošto, pogotovo u ovo digitalno doba, otprilike filmovi i serije funkcionišu isto kao i društvene mreže, zna se šta gura algoritam, zna se šta prolazi, za koja dela u istoriji kinematografije si posebno emotivno vezana? Jao, za puno. Poslednje što sam se vezala, ali ajde, dobro, to nije kao, jao, to mi je jako teško, tu sad ja ovako izvadim, razumiješ, svesku, pa ovo volim zbog ovoga, pa ovo volim zbog ovoga. Pa ima onih kao od dečjih kao stvari, razumeš, ono koje si se vezao kad si imao 2 godine ili 1 godinu, tipa Lion Kinga, razumeš, kao Disneyevog, preko kao, opet kad si bio malo stariji pa si kao gledao Gospodara prstenova, preko onda kao drugih kao umetničkih stvari, od ne znam, imala sam jedan period kad sam bila kao jako buntovna, pa sam volala onaj Gamo film, onaj američki, poslednje što me kao jako, za što sam se jako vezala, je bio ovaj neki film o Jesseu Jamesu, gde ga igra Brad Pitt. Zove se The Assassination of Jesse James by the Coward Robert Ford. To me sad nešto mislim, mene kao, ja kad pogledam neki film, ako mi se jako dopadne, ja onda upadnem u neki trip gde ja mesec dana konstantno razmišljam o tome, konstantno gledam te scene, ja otprilike glumim te, mislim, imala sam da se, ne znam, tipa kad izašao Joker, kao sad vrtim malo odavde pa unazad, kad izašao Joker, onda mi je to jako bilo. Naprimjer sad, jer kao razmišljam o ovim temama kao kad je neko odbačeno društvo, sad se prebacila na tu kao, na tu trasu razmišljanja. Naprimjer, to je, naprimjer, jako delovalo na me. A ima gomilu stvari, mislim, ne znam. Poslednje, pre godinu dana sam krenula da gledam, Tarkovskog ponovo, pa sam onda, mislim, imam tako kao, ima jako tu puno stvari. Imaš faze. Da. Pomenula si Jokera. Taj film je isto naišao, jeli, na 2 skupine ljudi. Na jednu koju je to wow i na ovu drugu koju je to gasi. Ova druga skupina je u tom fazonu zato što taj film sadrži mnogo klišeja preuzetih iz drugih istih takvih filmova. Ne znam, ja sam u više navrata rekao da je dečko koji obećava isti takav film samo 20 puta bolji. Dobro, da, mislim, možeš kao da uzmeš tako, ali meni, ono što se meni dopalo u tom celom konceptu je to da vidiš kako je, kao, jer baš u konceptu tih kao, likova koje smo znaš, kao Batman i ovo, ne kao likova sad kao u nekom realizmu, jel da, ili nekom, mislim, kao umetničkijem kao film, gde stvarno posmatraš neke kao slojevitije likove koji su bliži nama, mislim, a ovo je nešto što je svakako pomereno u nekom Gothamu, mislim, ne postoji, jel da, ono što meni tu bilo zanimljivo je kao, jer uvek imaš to kao, imaš u svim tim, jel da, nekim univerzumima, imaš tog nekog kao vilana, nekog zlikovca, meni je bilo zanimljivo šta je dovelo do toga, kao, jer pogotovo što, ne znam, moja nekako, od kad sam bila mala, ja sam kao uvek imala kao neke simpatije prema tim kao zlim kao karakterima i uvek su mi oni najviše... Znači ti si ona devojčica što se loži na Lokija i te... Da.
Da, to prvo je bio prvo simpatiju Seovak Zana, kao prvo simpatiju Lion Kingu Scar. I to je bilo kao ljubavno prvi pogled. Jeremy Irons, ono kao daje glas, to je odlično. Ali meni da bilo zanimljivo to što vidiš nekako kao kako se ulazi u to, jer nekako uvek gledaš nekoga, mislim i u realnosti, mada ajde dobro, to su neki drugi reditelji mnogo bolje, mislim, analizirali neke realne likove kako su skliznuli u te stvari. Mislim, a ovde se analizira neki izmišljeni karakter, ali mi je bilo zanimljivo to kako se sklizne u to da postaneš kao to zlo. Kako, mislim, to se jel se to izabere, jel se to odluči jedan dan, jel kao šta te natera, ili te nešto natera, ili... Pa, mislim, imali smo ranije Mr. Freeza, u svakom animeu niko nije zao, nego na kraju je on samo nesrećan i na kraju on sve shvati i promeni se. Da. Okej, to nećemo da se svađamo, ali... Ne, slobodno, nećemo se svađati, nisam ja kao... Nećemo se svađamo, šalim se, ne, mislim, malo je drugosrbijanski film, onako hipsteraški za... Šta? Malo je film namenjen žrtvama vršnjačkog nasilja, to nije malo ono... Dobro, možda mene to radi, ja se dajem to onda tinejdžerskom žrtva vršnjačkog nasilja, level taj. Dobro, da malo pređemo na to, na kao te neke opštije stvari u samom poslu. A i vezano je malo za Jokera. Phoenix je dobio Nobelovu nagradu, Oscara je dobio, kao da je dobio Nobelovu nagradu. Dobio je Oscara za, to sam ja pričao da je gađao Nobelovu nagradu. I onda je krenuo da izvineš Kenja o životnoj sredini i pravima životinja. I da, bravo, viš da je sve uvezano danas u ovom intervju sudbinski. Pa da. Ja sam čak snimala u bukvalno par zgrada dole sam snimala jednu scenu za dokumentarac. Kao moguće. Da je sudbinski, smo došli do ovoga, da. Da, kao nije Beograd baš mali, tako. I krenuo je o tome da priča vamo tamo. Sad, to me podsjetilo na, mislim da je Dušan Kovačević to rekao, da su glumci izvođači umetničkih radova i da u toj kao nekoj analogiji sa građevinom, da bi scenarista bio arhitekt, a reditelj bi bio građevinski inženjer, snimatelji i tako dalje su ljudi koji voze kranove, a realno voze kranove i na jednom i drugom mestu, a glumac bi bio izvođač, lik koji je radnik na građevini, a oni najviše su prisutni u medijima, ljudi ih smatraju najvećim intelektualcima u filmskom svetu. Dobro, zato što nekako njihova profesija to i traži od njih, mislim, neku vrstu kao, prosto prisutnosti, privlačenja pažnje neke, ne mislim u pogrešnom smislu, nego prosto mislim da to na neki način i odlikuje dobro glumca. Kada izađe na scenu ti hoćeš da ga gledaš, mislim sad ok, ja pričam o pozorištu, ali jer kao tu nekako najčistije to vidiš, kao imaš prosto te ljude koji izađu i ti sad i oni da pereš olju, razumeš, ti hoćeš to da gledaš, šta on sad pereš olju. Tako da mislim da tu nekako ide Mislim, jel te nerviraju glumci zbog toga često? Ne. Baš sam pričala skoro, juče prekriče sam pričala sa drugaricom, ona je rekla u fazonu kao, to kad glumci kao uzmu, oni nešto pričaju, kao misle su najpametniji, mada ja sam iskreno u toku svoje kao dosadašnjeg rada puno naučila od njih i mislim, stvarno kao, ne mogu, mislim, ne možeš da možda naučiš, možeš od svakog nešto da naučiš, ali uopšte nemam kao odnos prema njima da su oni neki izvođači isključivo radova, a da si ti sad kao tu postavljen kao, mislim, možda ja imam takav odnos, ali stvarno sam puno stvari od njih učila i slušala i nije
isto kao, jedna stvar je biti ispred kamere ili na sceni, a druga stvar je biti iza i ti si na neki način ipak sačuvan ovde iza, mislim, koliko god mogu da te čereče i kad si iza, ali, ba da, nisam završila misao, ali to... Ali nema veze. Da, ali to je to što sam imala da kažem. Nadovezat ćemo se. Stvar koja mora da se prihvati je kulturološka globalizacija. Mi sad imamo, na primer, Senke nad Balkanom, što je u principu Peaky Blinders na srpskom, i imamo sve više po svetu serija i filmova koji su pravljeni na HBO, Netflix šablone i koji su isti praktično. Da li misliš da se gubi domaća kinematografija svih ostalih zemalja? Mislim da i dalje postoje kao... Nekako ja na to ovako gledam. Uvek postoji taj neki kao mainstream, sad je mainstream ta vrsta kao video platformi ovoga onoga. Uvek postoji kao neka umetnička kao struja koja prosto nije na Netflixu, nije mainstream, kao ja se zezam sa prijateljima, kao uđem na Netflix, na HBO, nemam šta da gledam. Mislim, i to je okej, jer kao nekad mi se tako nešto gleda, nekad mi se gleda ovo, prosto mislim da i dalje postoji ovaj sadržaj kao u redu je i da se proizvodi taj sadržaj koji je ali moram da kažem da pitao si me pre ne znam koliko pitanja si me pitao šta me kao, na primjer od serija šta me oduvalo, mama i tata se igraju rata, to sam odlepila, ponovo sam gledala sad nešto, valjda zimu ili pre par meseci. I mislim da je to jako dobro. Da, dobro, to je možda jer je Kičić jedan od poslednjih čkalja u našoj zemlji. Pomenula si to kao da postoji paralelni svet mainstreama i undergrounda, kako se to kaže. Sad, to me podsjetilo na jedan dijalog iz serije Bitangi i princeze, kad je kazao ispod pulta i onda on govori Reni kako da se svađa s likom iz Tjednika navodnika oko Fight Cluba. Dobro. I oni sad tu pričaju o tome, o getoizaciji kulture, kao da li kultura treba bude getoizirana, imaš ove samo iz Cetinske što idu u galerije i praviš za njih i onda praviš za ove što idu na Džalu i Bubu, praviš im Casa de Papel. I kao postoje te dve stvari. Ljudi zaboravljaju da postoji treća stvar, a to su ti, blockbusteri sa velikom umetničkom vrednošću, tipa Kum, pa eto, ne znam, ajmo reći, možda čak i Fight Club, i tako dalje, i tako bliže, ima sad takvih filmova. Da li ti misliš da je to kao vrhunac umetnosti, da li bi se složila s tim da je vrhunac umetnosti nešto što je stvarno mnogo, mnogo dobro, a nije ima umetničku vrednost, a nije ona Bergman i one gluposti Smrt hoda plažom. Nemoj tako, ja možem Bergman. Zato što se bavi ženskom psihom, ne zato što kao sam završila režiju, pa moraš kao, da, jer to niko ne razume, a ti si sad car. Nosim crnu i gledam Bergmana, nije zato, nego zato što me zanimaju me te analize njegovih likova. To kao, da li su ti blockbusteri koji su ujedno umetnički vredni vrhunac umetnosti? Mogu biti. Mislim kao, ali znaš, jako je teško sad kao, jako se sad osjećam, znaš kao sad, ja znam šta je vrhunac umetnosti, to je jako nezahvalno, ali naravno da mogu biti, ne mora da znači da nužno jesu, ali ja mislim i da je velika umetnost napraviti i dobrog, Supermana, mislim, nemam pojma, nisam Supermana nikad otprilike ni gledala, ajde se odlupetam, ali mislim... Dobro tu komerc foru. Da, mislim, i to je, i treba budeš jako talentovan i pametan da to napraviš, mislim, a da to bude uzbudljivo.
Mislim, jer kao, ne znam, to smo čak još na faksu učili, nas je profesor učio, mislim, ono kao, to su sve, to je ozbiljna, ono kao nauka u kojoj se tačno svakog minuta zna šta se dešava i kad se gde šta pomera u scenariju, na primjer. Znaš, mislim, da bi to držalo pažnju, to je isto velika umetnost. Nije Bergman, mislim, koji je potpuno na drugoj strani, znaš, kao, ali zavisi što te i zanima, mislim. Koji ti je senzibilitet? Sad bi ti postavio par pitanja dalje da bude malo gledaniji intervju i tako dalje, ali neću zato što retko pričam sa sagovornicima o temama koje mene zanimaju. Da li misliš da su najčuveniji, recimo, filmovi francuskog novog talasa apsolutno neshvaćeni i da... Ovo je jako popularno, to svi vole. Da, ne, zato namerno moram to da te pitam, zato što moram narod da edukujem na silu. Da, ne znam, Belmondo uopšte nije lik kog treba da gledaju žrtve vršnjačkog nasilja iz Cetinjske. Zašto ne? Zašto ne treba da ga gledaju? Pa zato što su to u stvari u to vreme bili komerc filmovi. Da. Mislim, i to je kao, po meni čak, na primjer, kao ja kad gledam, jer sad ti nekako to je sad naravno različita percepcija, to što kažeš kao, u tom trenutku je to bio komercijalni film, mislim, to se gledalo. Evo ti Breathless. Dobro, da. Godard. Na primjer, kao, po meni čak, na primjer, Breathless ili to tako sam, generalno, na primjer, Godard, to se okrenulo da, u stvari, kada pogledaš kao sad iz ove perspektive, ti imaš neku vizuru na neku čitavu kinematografiju, jel da, kao, pa možeš sad to sve nekako da poslažeš, da pogledaš. I, na primjer, meni, francuski novi talas, nije bukvalno not my cup of tea, jer nekako po meni to nema neku dubinu koju ja želim, na primjer, da gledam na filmu. To je, mislim, kao, na kraju to su tako neke vrlo kao jednostavne neke, priče koje, mislim, koje su, pritom, da, ja kao nekako, koje su više nekako na neki način kao vizualno atraktivnije nego meni, makar nego što me zapravo vozi sad tu neka priča ili ti neki karakter ili nešto. Gde, na primjer, sad Bergmana se zezamo, ali kao, mislim, gde me on u potpunosti uvuče i ja, od 5. minuta gledam šta će s ovim likovima da se desi. S ovom ženom. S ovom ženom, da. Baška sad smrti to, ali ima toliko drugih filmova, mislim, kao Divlje jagode, mislim, znaš, kao, dobro, tu nije žena, eto, tu gledamo čoveka koji treba da završi svoj život, mislim, isto, znaš, kao, pa ima neku refleksiju na ono što je bilo pre. Ne znam da završim rečenicu. Nebitno. Ne znam da završim rečenicu. Ostavljaj zareze slobodno. Dobro, ali kad pogledaš nekako, ajmo reći, evo, zanimljiva je sad stvar, Južni vetar, ljudi kojima, neki ljudi to kao porede s ranama i onda čovjek kaže ne, ni u kom smislu, zato što su u tom trenutku dva naturšika bila milijardu puta autentičnija od profesionalnih na dva glumca sad. Možda je to fora francuskog novog talasa, ta kao autentičnost, jer su i oni svi bili geto momci, svi ti reditelji. Da. Pa da, moguće da je kao stvar u autentičnosti i nekako, znaš što isto postoji kao, mislim, ovo je možda u stvari totalno glupo, ali dobro, izgovorit ću. Postoji to što kao nekako iz, sad tako tih krugova gde se kao gledaju, jel da, gde se gleda francuski novi talas, imaš tu neku vrstu kao, mislim, gotovo kao fetišizacije nečega što je kao, znaš, to je kao umetnost i onda, mislim da postoji dosta ljudi kao, koji su recimo u mom nekom videokrugu, jer se ja krećem u nekim tako čudnim krugovima, koji,
to možda ih ne radi to iz duše, nego prosto ih kao radi na nekom nivou. To je kao, ako me razumeš. To im je fancy, kao što slušaju džez na silu i piju kraft piva. Pa bukvalno, znaš, kao tako cool je kao francuski. Jer, na primjer, sve, mislim, naravno to što mene to nije pokrenulo, ne znači da nekog drugog nije pokrenulo, a mene nije, mislim... Znači nije... Mnoge druge stvari da smo je pokrenule. Nije te odradilo. Da. Izgleda će ovaj segment da traje duže, zašto je meni zanimljivo, a publici možda. Ajde da pričamo malo više o Hollywoodu sad. Bitan moment u Kenguru. Ja ne volim američke filmove, nekako su mi predvidivi, ako je voliš keveti rumunski. Da li, sad imaš mnogo tih ljudi iz Cetinjske koje sam pomenuo, koji gledaju rumunske filmove, koji idu u dvoranu kulturnog centra i tamo prate sve što se dešava na evropskoj sceni, samo zato što su to evropski filmovi, i sad sam ja mnogo zajeban jer gledam evropske filmove. Da li stvarno može da se kaže da su evropski filmovi konkurentni s hollywoodskim ili ne uopšte nikako? Pa mislim da su to dve potpuno različite stvari, nekako. Film i movie. Da, kao, odnosno, ne znam, mislim, kako god to nazoveš, kao, ali, mislim, ja sam bila taj lik koji ide i to gleda, mislim, kao samo u kulturnom centru Novog Sada, samo što tamo u kulturnom centru Novog Sada bude 2 ljudi, znaš, kao 3 maks. I kao, i dođeš tako, platiš kartu, kao, sedneš, divno to platno i sve, mislim, u nekom trenutku, mislim, sad tu ima isto jako puno sadržaja, kad pogledaš kao tog takvog umetničkog evropskog, znaš, i tu treba isto pronalaziti neku vrstu kompasa i kao, naravno da, mislim, išla sam ja i jako puno i na puno festivala filmskih i onda tu gledaš baš gomilu, kao pogledaš po 5-6 filmova na dan, razumeš? I sad svašta ti tu vidiš i bude ti dosadno i ovo i ono. Ali, mislim, na kraju dana to je sve, imaš, kao naravno postoji nešto što je jako kvalitetno, postoji nešto što nije, mislim da gomilo sadržaja dođe svakako do nas, ne mora da bude, ne znam koliko kvalitetan. Znaš. Da li umetnik mora i sam da bude autentičan da bi bio dobar, u smislu šta ja radim na festivalu švajcarskog kratkog filma, što ne idem da se drogiram ko sva druga deca? Ima i ovakvih, ima i onakvih, kao ja sam sad uvek sve nešto, sva sam kao liberalna, nemam pojma, u redu je sve, kao ovo, ono, ne, mislim da je fora naći neki balans u toj autentičnosti, jer nisi na kraju krajeva, mislim da sam sretala zapravo i neki ljude koji su prosto kao, što kažeš, ono kao to što ih ti zoveš iz Cetinjske, što nekako izgube, odnosno kao da propuste taj deo životne autentičnosti, razumeš, koja ti je neophodna da bi onda ti posle, jel da, sa njom baratao, jer mislim da sam ja, na primer, kao najbliže mi je neki, kao moj, da se ja nisam vatala u koštac i sa tim psom i sa ovim onim, ne bi sad radila na tom filmu. Ako nekako samo sediš i gledaš neke, jel da, umetničke filmove, naravno da to ne znači da stičeš neku vrstu punijeg životnog iskustva koje ti je neophodno da bi nekako stvorio svoju autentičnost iz koje bi nešto radio. Da, mislim da sam odgovorila na pitanje. Opet ne završavaš rečenice, to mi je baš gotivno. Ja sam imao intervju s jednim porno rediteljem i nešto smo pričali oko filmova i on je rekao da, zaboravio sam komu je to rekao, da svaki film treba da ima 3 š. Šege, ševe, šore. Dobro. Dobro, verovatno, mislim, sad će biti kao bezobrazno, verovatno ti filmovi.
Dobro, oni nemaju šore baš toliko. Mislim, imaju, ali nemaju baš... Zavisi kako gledaš. A nemaju baš ni šege. Dobro, uglavnom, da li... Kao da, a šega? Šala. Da. Da, možeš i ovako. Ja sam se na šeju ubila. Ti odmah na šeju. Da li je to tačno, stvarno? Da ovi blockbusteri, evo sad smo ih nabrojali nekoliko. Fight Club ima smešanje, ima nasilja, ima seksa. Dobro. Ne znam, Kum ima nasilja, nema seksa. Čini mi se da nema seksa. Pa nije baš nešto seksa. Ne, sjećam ga se. Nema uopšte, gledaju se samo. Da. Dobro, sjebao mi se, kvariš mi premijere, evo, sjebala si mi teoriju sad. Ne, hoću još da nagazim na tu teoriju, šalim se. Ali mislim da kao, na kraju kraja bitna je, mislim, wow, kako otkrovenje, kao, ali mislim, bitna je priča, nema tu sad kao, ako je neophodna šega da bi se ispričala ta priča, ako je neophodna ševa da bi se ispričala ta priča, onda je neophodna, ako nije, onda nije. Mislim, tako su mene kao, tipa, eto sad kao se vraćamo, ono, kad smo pričali o Dnevnjaku, kad je to izašlo, pa je onda snimali smo onaj video kao to, kao seks, šta god, mislim, i onda su tako kao, onda izašli neki članak kako kao neka srpkinja, seksi srpkinja imala seks pred kamer, mislim, nešto suludo, i tako, onda su me kao ljudi pitali kao, a kako to tebe, kao, kako te nije sramota, kao, ali ne kao da su me napadali, ali kao, mislim, jer ja sam bila u fazonu, ali čekajte, mi smo snimali, mislim, skeč ili da je i scena u filmu ili da je scena u seriji ili da je bilo čemu, nekako kao učiš, mislim, to je normalno, kao, ko što ljudi rade sve, rade i to, mi smo snimali još potpuno neuverljivo u tom skeču, mislim, kao, ko ima seks, ono, u grudnjaku, mislim, ispod ćebeta, mislim, znaš, kao, i nekako, mislim, potpuno je, ako je seks, onda je seks, ako je, znaš, kao, ako to čini priču, okej, mislim. Je ti se desilo nekad da vidiš neku seriju ili film koji ti se dopadnu i vidiš da tu postoji glumica koja si u fazonu loša je, ono, loša je glumica i onda se ona u jednom trenutku skine gola i sve ti bude jasno zašto je tu. Ne, mislim, nemam kao sad, ne moram nužno da pomislim da je loša, ali imam jako kao radar za ono kao, aha, ovo je sad dobra riba, okej. Da, doveli su je da se skine. Da, ovo je sad kao, ne mora se ne ni skinuti, nego prosto kao, ulazi dobra riba, ide kao, razumeš, ono, naracija, piše to, znaš, ono kao, ovo za ove što ne vidi, piše ulazi dobra riba, znaš, kao, mislim, to mene nekad nervira. Možda su to moji neki kompleksi, možda nisu, možda je neka vrsta kao žensko ima samo tu neku funkciju da privuče tu neku pažnju, jako puno ima takvih stvari, mislim, ono, kao prosto karaktera koji imaju samo tu funkciju, jel da? Desilo mi se čak, na primjer, u tako nekim filmima u kojima ne bi očekivao to da vidiš, tipa, gledala sam Hobita i pojavi se ona kao vilenjakinja s narančastom kosom. Kao pomislim, stvarno kao u Hobbitu sad me kao ložite s ribama, mislim kao ono, potpuno sam se prebacila na neku ono, neku liniju razmišljanja koja nema veze. Ja volim patuljke. To nikad neće prikažu patuljka ženu gluba. Da, jebote. Stvarno. Trebalo bi. Okej, ajde da se vratimo na ovu malo tužniju priču umetnosti. Financijsko-produkcijsku tužnu priču. Dobro. Da plačemo što nema para. Ne da plačemo što nema para, nego što izlaze proizvodi koji se prave zbog isključivo SEO optimizacije, držanja pažnje i shortova na TikToku. To. Postoje definitivno serije koje se tako prave i sad svi ljudi koji su rođeni pre 2003. Misle da je
jugoslovenska kinematografija bilo nešto predivno što se nikad više ni izbliza neće vratiti. Da li si ti tog mišljenja? Kad sad pogledaš, stvarno je neizgledno. Mislim, a s druge strane, drugačije vreme, drugačije okolnosti, drugačije vreme, drugačiji ljudi, sve potpuno drugačije je stvorilo to što je stvorilo neku vrstu takve kao sinergije koja je to proizvela. Naravno da ova atmosfera ne može to, mislim, ne može da proizvede to. Mislim da, ali uvek postoje neki momenti gde neko, sad, ja mislim da je problematično, na primer, kao, mislim, kod nas kinematografija nije uopšte trenutno u toj meri razvijena da bi mi mogli da imamo neke vrste, jer ono što mislim da je bilo jako dobro tada što su postali pravci i što su postojale ekipe koje se okupljaju oko nečega što ih zanima. Sada smo svi potpuno kao, svako radi neku svoju priču, potpuno mogu da nemam pojma šta se dešava, ne postoji kao sad neki pokret, kao mi se sad okupljamo, sad je Crni talas, sad je ovo, sad je, znaš, pa sad svi oko toga, pa kao, ovo je sad ovo, ja idem s kamerom, snimam ovo, pa kao, znaš, nekako ne postoji uopšte neka vrsta, neke, da se kao ljudi okupe, da ih zanima neka tema, da ih zanima neki način, neki pristup, pa se onda taj pristup istražuje i mislim da naravno ne postoji uopšte način da se nešto istražuje, mislim, kao... Samim tim se ne donosi bog zna šta novo, jer si uslovljen da nekako imaš, mislim, čak i kad radiš umetnički film, ti si na neki način uslovljen da predstaviš već kako će to izgledati da bi neko uopšte krenuo sa tobom to da radi. A to isključuje, jel da ti potpuno kreneš da eksperimentišeš i ko zna šta radiš, jel da? Da li MIP, kao pošto ljudi stvarno, glorifikuju, ne znam, Šijana Kustu, s potpunim pravom, ali kad pogledamo, ne znam, Desiku Fellinija i tako dalje i tako bliže, neke čuvene italijanske reditelje iz tog vremena, da li su ti naši kultni filmovi zapravo potpuno pripadaju to Italiji? Kao tom vibe-u, pa možda imaju nešto, ali... Ne bih ja to sad kao... Mislim da je potpuno normalno da svaki kao filmski autor prima prosto razne uticaje sa raznih strana i da ti nisi ni svestan šta si od nekoga čuo, osetio, koji senzibilitet ti je prijao i da si ga možda na neki način kao reprodukovao. Ne bi sad to kao nužno... Šta bi ti radila da imaš neograničeno para? Imam neku ideju da snimam kao neki road movie. Šta, snimala bi ladno filmove se ne... Do jaja. Da. Pa da, ja to volim. Dobro, neka. Šalim se. Ima nas raznih, da, kao... A dobro, pitao si me kao stvarno... Ne, šalim se. Šta bi radila, šta bi snimala da imaš neograničeni budžet? Pa snimala bi opet autorski kao film, mislim, Kakav? Road movie o jednoj, ličnoj priči koja se tiče opet nekako, kao, ne mene isključivo, ali mojih prijatelja i nekog događaja koji se desi u našem društvu, koji bi pokušala da, naravno sad ne da ih ne transponujem bukvalno, ali prosto ispričam tu neku priču koja nam se dogodila. Dobro, nema mesta tu za pare neke posebne. Da. Ne, mislim, to je kao... Recimo da, koji film volim? Jako sam random, bukvalno. Nema veze, kuće, nema veze, baš mi... Najgori gost. Big Lebowski. Ne znam, to je bila asocijacija, zato što mi je to asocijacija, neću sad pričati, jer bez veze sad da pričam, mislim, to šta bi bila priča tog filma, kao, ali mi je to bila asocijacija. Naprimjer, jako volim Braću Coen. Jako mi je smešan taj film. To mi je najsmešniji film koji sam otprilike pogledala. Da li je tačno, ja imam teoriju da dobar film ne može da se spojluje? Pa da, ne može ništa da se spojluje. Mislim, ne znam. Ja mogu da gledam stvari, mislim, zato što sam ja tako lik koji može da gleda stvari 70 puta.
Ja sam svaki put... Šta će sam... Zamisliš da prvi put gledaš. Ja sam i dalje kao... Šta će biti? Mislim, ne znam, ako me to vozi, onda me vozi kao možda me vozi 50 puta. Preporuka za gledaoce, pustite ko to tamo peva, gledajte samo Štimca. Samo Štimca, gledaj. To je film za sebe, to je haos. Da. Okej, što se tiče domaćih klasika. Dobro. Ajde prvo da ovu bolnu istu temu završimo. Pojavljuju se remake-ovi. Sad će da izađe i treći remake čuvenog isto camp filma, ovo možda ne bi trebalo ni da kažem, ali nema veze, boli me ovo, ja sam novinar, mogu što hoću. Dobro, da, sad se raspištuje. Mala noćna muzika. Dobro. Mala noćna muzika će da izađe isto. Ja ne znam da sam to gledala. Ponovo. Pa jesi gledala Dude, Where's My Car sa Ashton Kutcherom i onim plavim degenerikom. To ti je to, samo na srpskom, gde, Vuk Kostić nije kriminalac jedini put. Wow. Nego je Kičić i Vuk Kostić. Znala da je Kičić, sećaš da je postao, imali smo neki DVD, ali ja sam bila mala kada je to izašlo. Mislim, kao nisi. Pa da, dobro, gledali smo. Nisam gledala. Okej, nebitno. Šta misliš o... Ja Munje opet nisam gledao sam Otvorena vrata, 1,5 epizodu. Dobro. Realno kao i svi. Ja nisam. Jednu da... Nisam znala ni da izaš. Jedno da pogledaš kao i vidiš ovo je njesra, verovatno će druga epizoda biti dobra kakva katastrofa. Munje opet. Nisam gledala. Nisi gledala? Ja sam kao ja malo tako živim u nekom bubble, mislim, to je očigledno jasno. I onda, na primjer, ja sam isto čovjek koji je kao, ne znam, nekom je ponovo pričao kao Game of Thrones. I kao, nešto smo pričali Dubrovnik, dobro, kao, rekao, da, bila sam tamo, da, kao, super. Kao, rekao, nisam gledala ni jednu epizodu. Tako, ja neke stvari prosto ne mogu da pogledam. Koliko... Prije ću pogledati nešto što niko nikad nije gledao, kao radije, kao ću potrošiti. Koliko, to sam upravo teo da te pitam, sad to je veoma bitno pitanje, koliko fan baza nečega može da ti stvori mišljenje o nečemu, tipa, ne znam, ja sam imao trip za Breaking Bad, čim se svi lože na to, znači da je kanta, ali onda sam pogledao i bio sam u zonu super, Da. Da li ti se to dešava i zašto ti se to desilo? Pa meni se dešava mi se da me to odbije, kao, zato što, kao svi gledaju ali mi se dešava i da neki ljudi kao kojima verujem, oni, uspeju da me ubede da pogledam. I onda tako mi se desilo tipa sa Sopranosima, ja to nisam pogledala 100 godina i onda sam uzela da gledam bilo ali je ovo dobro. Da. Još nešto. Tako da kao dugo nisam gledala, pa da sam onda odgledala, ne mogu se Ne znam, Rick and Morty. Rick and Morty sam odmah krenula da gledam, to mi je drugar poslao na početku kad je krenuo da izlazi, on se to odmah gledala. Sad već mislim da kao toliko su zakomplikovali stvar da moj mozak ne može, kao momak ja gledamo i kao posle 5 minuta. Nema. Šta? Kao, mislim, super je i jako su inteligentni, jako su brzi, svaka im čast. Ali ja nemam tu brzinu percepcije da ja ispratim šta se sve tu dešava. Ne znam kao, ili drugi ljudi imaju taj problem. Pa možda zbog attention spona, zbog TikToka, ali okej. Što se tiče tih, to mi je isto zanimljivo, što se tiče tih crtaća za odrasle, dobro. Šta ti je tu najbolje? Neki ljudi kažu da su im Simpsonovi tipa najbolji, neko kaže da kao South Park ne može niko da zebe, nekome BoJack Horseman bolji, neko je ovakav, neko onakav, šta ti misliš o tome? Ja tu sve obožavam. Ne znam, sad poslednje mi je kao Rick and Morty su mi možda, eto, kao ako moram kao nešto da biram, da mi je najbolje, mislim da je to najbolje, jer mislim da je to najbolje, zato što mislim da je
jako inteligentno, jako brzo, jako domišljato, da su neverovatno maštoviti i mislim da je to top. A kaži mi, oni su dosta satirični i vamo tamo i sad se nailazi na različita kontroverzna mišljenja. Koliko misliš da treba da bude limit umetnosti uopšte u tom smislu ljudi kao gase Family Guy, South Park zbog stvari koje su pričali, radili i tako dalje? Ma ne, ja mislim, kao, ja s tim ne mislim da potpuno kao, pogotovo što je provaljeno da u tom formatu nekako mogu stvari da prođu tvrđe, mislim da samo kao, ok, dobro, neki gase, ali kao, mislim da je upravo njihova uloga da idu dalje, mislim i da probijaju još, da budu što bezobrazniji, mislim. Koja bi trebalo da bude uloga umetnosti u tom, kao tim društvenim diskursima, pošto sad sve što izađe, njegova relevantnost se meri po onome koliko je satirično, kritično prema ovoj ili onoj politici i tako dalje. Mislim da, dobro, da, ali mislim da ono što pre svega umetnost treba da radi je da nas nekako vraća na nas, da slušamo jedne druge, da nam opet otvara neku vrstu saosećanja, da nam budi, da možemo da se stavimo u poziciju nekog drugog, da možemo da sagledamo situaciju iz nečije druge perspektive i da nije stvar samo kao nešto iskritikovati, nego prosto kao osetiti nečiju priču, shvatiti da postoji još neko ko ima još neku priču i da i razumeti to. Mislim da time umetnost pre svega treba da se bavi svakako, bez obzira da li je to sad kao, da li ona i treba da ima kritički ovakav, jer bez toga da se razumemo, da kao probudimo kod jednih drugih ono što očigledno svi već sve više gasimo, saosećanje. Ako uzmemo dva primjera, ne znam, u Avengersima najnovijim imaš scenu gde se kao skupe žene i samo ženski likovi i onda se oni posebno šibaju protiv vanzemaljaca. Nisam gledala. Nebitno, to je, znači, ženski superheroji se šibaju protiv vanzemaljaca, to je hurej, feministički, vamo tamo sve cool. I to je kao angažovanost Avengersa, a opet s druge strane imaš recimo Almodovarov pretposlednji film Boli slava, poluautobiografski, gde on priča o svojoj homoseksualnosti i tako dalje, i to je stvarno mnogo, mnogo dobar film. Da. Baš dobar film, a ovo je glupost sa superherojima. Dobro. Da li misliš da stvarno dobra umetnost ima veći propagandni uticaj u menjanju nečijeg mišljenja od komerc umetnosti? Mislim da je moguće da ima ukoliko joj se pruži prilika i ukoliko se pruži prilika da dođe do nekoga, jer meni se dešavalo kao tipa, na primjer, još nekomercijalnije umetnosti, pozorište kojim se isto bavim i sad kao tako pozoveš nekog za koga misliš kao da ne bi mogao ni da istrpi to i dođe ili zbog tebe ili nešto i pogleda predstavu i ljudima se potpuno izađu sa toga, budu znači postoji to u ljudima, samo treba ih nekako usmeriti, dati im, pozvati ih. To je za ljude, ne pravimo mi to ništa za mislim sad smo se mi spredali francuski novi talas, mislim mi ali mislim da pre svega umetnost mora da bude komunikativna, ona ne treba da bude, sad ne znam kako elitistička i kao, ona treba, mislim, čovek mora da razume, mislim, čovek. To je sad si završila rečenicu prvi put. Da, prvi put. Dobro. Da li uopšte više možemo da pravimo te podele i da li misliš da postoji nekakvo objektivno merilo, da treba da postoji neko objektivno merilo, tipa neka filmska kritika, gde treba da imaš kao objektivno merenje, ovo valja ovoliko, ovo ne valja ovoliko, ovo je 8 od 10, ovo je 7 od 10. Da, meni to postalo tako irelevantno, kao, znaš kao, ko je uopšte, znaš kao,
ko je relevantan, da o nečemu piše, ko je kao, šta se ljudima dopalo, šta se nije, mislim, možda čak ti je najrelevantnije ono kao kad vidiš kako su ljudi reagovali na to, mislim, ne znam, ono, mislim, sad kao kad pogledam, ne znam, na primjer, na šta sam ja odlepila, po neki od posljednjih filmova što sam odlepila Elvisa, što sam gledala, kao to je sad prošlo kao, prvo je bilo kao, wow, ludilo, sad kao on nije dobio ništa od Oscara, ništa, sve kao popušio, i kao, to je dalje sjajan film, mislim. Koliko je to bitno? Mi smo, eto, imali s ovih prostora jedan film, ti ćeš to sigurno bolje znati, ja ne znam ni za jedan drugi film da je dobio Oscara, osim Ničije zemlje, ikad, s ovih prostora. Ali mi to ne, mislim, kao nije naša da. Naš, kad kažem naš, mislim balkanski. Aha. Ono, iz bivših republika. Da. Mislim da je on jedini. Nemam pa dobro da, išla je Aida, to je dobro kao Bosna, ali išla je... Išla je, nije dobila Oscara. Nije dobila. Ne, a ovo je Ničija zemlja je dobio Oscara. Da. Da li se prave, ne znam, eto, parada, recimo, na primer, dobro. Pa čak i Lepa sela, Lepo gore, su mi nekako filmovi koji gađaju Oscara. Aha. Dragojević gađa Oscara. Ne znam. Mislim, ne znam kao ni šta bi sad... Mislim, kad se, valjda koliko ja znam šta znači kad se gađa Oskar je kada kao se nekako u trenutnoj nekoj političkoj, društvenoj situaciji namešta da je ta sad tema aktualna i da bi ta zemlja potencijalno trebala da uđe, mislim, znaš, kao u tu priču. Makar su mi nekako to tako uvek objašnjavali i da se, da često ima tu upliva politike u to šta će biti izabrano. Tako da to potpuno onda kao, kad uzmeš i to sve u kombinaciju, mislim, kako onda ti možeš da dođeš do nekog, uopšte šta je na kraju objektivno? Jer kao, može da bude objektivno bilo šta na kraju krajeva, mislim, tebi se ili sviđa ili ti se ne sviđa. U današnje vreme svako zna da montira, svako može da režira, svako može da glumi. I imamo društvene mreže pune toga. I to su realno može da se smatra filmovima. Jel' tako? Kratkim, kratkim. Ponekad 5 minuta mogu da budu i dugi. Ne znam, ja imam film Fudbalerova ljubav na TikToku. Ne, život fudbalera. Dobro. Život fudbalera. Ili 3 kornera, penal. Ne sjećam se kako se zove. Da, ali kako je biti reditelj u trenutku kad vidiš da svi to mogu da rade i da ljudi gledaju društvene mreže više nego filmove? Pa ja sam se nekako prepustila da probam da kanališem kao... Mislim, potpuno mi je u redu što kao ljudi isto, kao pronalaze način da se izraze i to je skroz okej. Mislim da ne može sad kao neki TikTok reel imati istu težinu, a može nekad imati, mislim, na kraju krajeva i ja se toliko puta prepoznam u nekom reelu ili u nekoj, mislim, čak pre i mimove, kad smo kao gledali, sad gledamo kao reelove, dobro, mislim, ali nekad i to bude toliko relevantno, mislim da kao, to je potpuno okej, a kao, i onda sam ja nekako pokušala da kanališem nekako kako se ja osjećam, da kroz isto reel probam da, kako to da spakuješ, jer kao učiš nekako da pakuješ neke stvari mnogo dužim nekim metrima, sad kao probaš da spakuješ nešto kako se osjećaš ili šta hoćeš da kažeš u 5 sekundi, u 10 sekundi, mislim. Da li misliš da će, filmovi, pošto su mnogi umetnosti realno izumrle, ne postoje u mainstreamu, kao što je, ne znam, vajarstvo, kad je ko išao od gledalca, niko potpisujem ovih što nas sad gledaju, nije išao na izložbu u poslednjih godinu dana. Izumrlo je, realno, ne postoji u mainstreamu. Da li misliš da će i filmu to da se desi? Dugometražnom filmu? Pa moguće, mislim da mu se već dešava sad. Ne znam da li će u potpunosti da izumre, ali može da bude tako kao neka relikvija, Dobro, mislim, ja generalno kao, mislim, možda je to bez veze da kao tako govorim, ali generalno imam pesimističke često poglede na stvari, tako da možda Ivana, hvala ti mnogo što si bila naša gošća. Hvala tebi. Poštovani gledalci, gledali ste emisiju Intervju u produkciji Balkan Info. Hvala svima koji verno prate naše emisije
i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.